podskočilo slunce još, pa na nebu sija broš. Podskočilo slunce još, pa na nebu sija broš. Dobro jutro, deco. Budimo vas avanturama crva Pere. Crv, bljak. Nisam ja bljak, ja sam crv Pera. Kakav si ti to crv kad govoriš? Kad mogu ribice, mogu ja. Pero, Pero. Ostavi me na miru. Jau, gde baš tebi da zapadnem? Bolje bi prošao uz nekog medveda. Bar bi zimi bio miran. Varaš se, ne spavaju svi medvedi zimski san. Kako to? Belim medvedima je uvek zima. Mrki medvedi su poznati po tome što zimu provode u zimskom snu jer tada nemaju dovoljno hrane. A beli medvedi, ili kako ih još zovemo polarni medvedi, žive na dalekom severu gde je uvek veoma hladno. Između jula i decembra, na severnom polu gde oni žive, je malo toplije nego inače, pa dobar deo ledenog pokrivača nestane, otopi se i tada im je teže da love. I zbog manjka hrane, polarni medvedi u ovom periodu spavaju čak 20 sati dnevno. I pre bi se moglo reći da je u pitanju letnji dremež nego pravi zimski san. Međutim, tokom hladnijeg doba godine, kada naiđe snežna oluja na severnom polu, polarni medvedi prave jame u snegu i u njima spavaju i po više dana dok oluja ne prođe. Po čemu se beli medvedi, izuzev po boji, razlikuju od mrkih? Mrki medvedi se pred zimski san dobro ugoje kako bi masne naslage mogle da ih greju tokom zimskog sna. A pošto beli medvedi žive u krajevima gde je stalno hladno, oni imaju mnogo više sala i dosta deblji krzno od mrkih medveda. Polarni medvedi, to jest beli medvedi, imaju i šire šape i mogu bolje da plivaju nego mrki medvedi. Ove dve vrste medvedi imaju i različite zube zato što im se hrana donekle razlikuje. E, ovo sam oduvek želela da pitam. Jesu li beli medvedi zaista levoruki? Mislim, levošapi. Naučnici do sada nisu našli nikakav dokaz da bilo koji beli medved radije koristi levu šapu nego desnu. Beli medvedi podjednako koriste obe prednje šape kada kopaju, love ili kada se igraju. Ako sam dobro shvatio, tamo nema jabuka. Pa šta onda jedu beli medved? Beli medvedi jedu isključivo meso. Koriste rupe u ledenom pokrivaču iznad površine mora koje prave foke. Foke povremeno moraju da izrone na površinu, do krone, da bi svakih 15 minuta udahnule vazduh i tada ih beli medvedi čekaju na ovim rupama i tada ih love. Foke takođe izlaze na površinu leda da bi se malo ugrele i odmorile i tada ih medvedi lako hvataju jer se po ledu kreću bolje od foka. Tokom toplijeg dela godine, ledeni pokrivač se znatno smanji i beli medvedi imaju manje mesta na kojima mogu da love. Zbog toga, za razliku od mrkih medveda, spavaju, to jest dremaju leti kada za njih ima manje hrane. E, to je za mene. Ne moram da delim jabuku, nikome ne gnjavi, divota. A hladnoća? E, nešto se mora rizikovati. Tekst Marija Mišić. Ovoga jutra budili su vas biolog Jelena Jovanović, Ana Škiljević, član dečije dramske grupe Radio Beograda i glumac Mića Milovanov.